Svako ko prolazi centrom Stare Pazove sve dok je velikih oštećenja na stazama popločanim behaton pločama. Behaton je postavljen pre 15 godina i tokom vremena je počeo da propada, naročito kod kišnih odliva. Ovde kad pada kiša, normalno da ona lapavica kad stane, to nos poprska i mora to da se uradi, da se sredi ovaj Pazova. U jadnom, katastrofalnom. Mislim sad vidim da se prava popravljaju pa... Nadam se da će biti dobro. Još kad je onaj zima, pa kad se kližemo, katastrofa. Tako da to baš nije, nije baš prikladno. Za još pogotovo starije osobe. Oni onako teško hodaju. Dosta su u lošem stanju, da sve nešto gore i gore. Popustile su, da. A idem često, malte ne svaki dan, da. Behaton ploče su postavljene svojevremeno sredstvima iz budžeta mesne zajednice, vremenom su nastala ulegnuća i mnoge su popucale. Rađeni su razni radovi, ispod su postavljani kablovi, Telekom, RS banke radile i zbog toga je uglavnom i oštećen. Kad se podigne jednom behaton, onda je popucao i sada radimo sanaciju. Na inicijativu građana koji su se vrlo često obraćali mesnom rukovodstvu, počela je sanacija koju finansira mesna zajednica Stara Pazova, a upravo zbog finansija planirano je da se radi u tri faze. U prvoj je prioritet 450 kvadrata u delu ulice Kralja Petra I ispred pošte gde je najveća frekvencija ljudi, tako da je upravo zbog toga odlučeno da se radovi izvode u toku vikenda. Dogovor je ponedeljak, ali mislim da će biti utorak, pošto imamo i dodatne radove oko čišćenja kanala i da kišnicu sa krovova da odvedemo do tih kanala. Radove finansira mesna zajednica, iznose 1.600.000 dinara u prvom ovom delu. U drugom delu ćemo raditi popravku behatona u Svetosavskoj, to radimo do godine, i u trećem delu Zmajovinu. Za popločavanje je angažovana privatna firma iz Novih Banovaca. Čišćenje kanala se radi u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Vodovod i kanalizacija, a sve uz podršku opštine Stara Pazova.